Idemo ovako, po srednjim brojem 19, Draganović, Sara. Da vidimo, Saro, digni ruke, desi, Saro. Je nam digla ruke, Sara. Aha, eno je, jeste, dobro, tu je. Sa brojem 16, Isak, Uroš. Ej, mnogo mi lepše bilo ono kada je pisalo da jašu ono. Ja... Šopaj, ajmo magarci, mac, nije, mac. Dobro, imamo ove koji trče u cik-cak, imamo ove koji trče pravo. Ne, ovaj krenu u školu, nemoj u školu, ide ovaj. Bravo! Dobro je kad je prvi stigao, onda je malo skočio, ali nema veze. Dakle, magati su stvarno osjetovali obraz. Eto, ja malo sam, tu, udarao sam ga stavom, eto. Duži od 40 cm, svi oni koji to ne poštuju bit će diskvalifikovani, a oni koji to poštuju i na magarcu dođu, pređu onu belu liniju s druge strane terena i vrate se ovamo i budu prvi, osvajaju vredne nagrade. Ono je jedna specijalna tehnika držanja magarca za rep i trčanja za njim, to je nešto novo, ali očigledno uspešno, jer se ono boduje. Dobro. A magarac, šta da radim? Čekaj, jesam ja dobio učesnike ove druge trke? Jesam, dobio sam, odpoznao da sam ja to sad zatrpao. Aha, evo ga. U drugoj trci od 5. do 8. razreda učestvuju sledeći takmičari. Sa brojem 19, Avramov, Steva. Jedan tu Steva. Tu je Steva, dobro. 20, Marijor. Sad. Opa, pa to! Magarci moraju da trče sami, kažu da ne sme da bude pratilac. Ajmo nazad, ovi što ih prate, dobro. Imamo neke padove. Evo imamo neki magarci, dobro, ovo je otišao publiku, malo da se pozdravi s publikom. E, dobro, pokloni se i kreni, ajmo magarac. Ne vredi, magarac, šta se radi? Dobro je, polako. Ovoj se već vraća, mada nije stigao ni donde, ali... Op. Sad ćemo da vidimo, žiri je tu, on će da nam kaže ko je uspeo da... Nijedan nije bio do bele linije s one strane i da se vrati. Ovo je teren. Situacija je zategnuta, nategnuta, napregnuta. Evo sad s druge strane ima još neki magra. Evo sad ćemo gledati. Kao devojački wonder bra. Sad ćemo da vidimo situaciju, žiri se konsultuje sa žirijem s one strane terena, pa ćemo da znamo ko nam je pobednik. A za to vreme mi malo da...